I ti bi još vode? Ima dosta vode za sapkati. Ali onda bolje da si toplu vodu nek tu zdenu. Moja, daš kako se stopi na betonu. I kak ne bi rekla dok smo spomenuli riječ pitomač, odmah cviljiv i veli ja te čekam u autu, ne dok sam napakirala stvari. Ali nije niš pitomača, nek dok se skrene kod crkve desno, onda je pitomača. Šta je pitomač, pogledaj da ja. Dođe gravica, podijelac, i onda nisu, dođemo do crkve, krenemo, tu je pitomač. Evo, dosta, ne smemo više. A šta vi radite? Japkamo. Daj meni malo bocke. Malo, griz jedan. Malo. Sve poljelo. Ona bu sve poljela. Ja tu ti. Ja tu, a ti tu, ajde. Tu ne možeš. Ja bih bilo tu. Ne smemo više vode. Ne smemo više vode. Gledaj tu, gledaj koliko ima, ajde tu šljapka, ajde. Ne sam malo bolje. Viš kak se noge Nema vježaju. samo vode. Ja bih Gdje tu ima vode? Gdje tu? Ja bih Boja grabica bila, Ja bih Smemo više. Sad si, a? Aj ti. Ajde, ja bih sad. Ajde ja. Ja sam Toro. Ajde, samo bako. Čuvaj. Daj meni bocku. Hiu, kako oni skaču. Dragove. Ajde, sad. Ajde ti? Neću više. Da. Kako mi se, ne bol bar kad mi je čekati. A ti mogu putno bilo. A tako kilo mi je. Boje vanju bar kad mi je već. Nemojmo opet stalno. Daj malo bocke. Tako. Dobro. Daj. To da jedem, daj. Idemo opet. Ajde. Inače mu nije dala kad bi skakao. Malo kod moj. Dođe je. Došao Gilmi. Idemo gore. Idemo gore. Idemo gore. Idemo gore. Idemo gore. Ajde ti. Gimli, mić, mić, Odi Mića. mić. Odi Mića, odi. Mić, Mić, Gimlić. Odi, mić. Idemo. A Fenik. Koti. Naš, koti. Idemo.
Gimi tu. Idemo. Maki u dolac. Idemo. Jednu vodku. Gimi. Jednu vodku. Dala si mu malo mesa? Kako si ti dobra, jel papa Gimli? Bravo, sad bu došao sigurno. Da, nije. Idemo! Još jedan. On je još jedan. Još jedan. Jedan dana. Fino, jel da? Daj mu tu gore, reći da budeš mu dala ako dođe gore. Gimli, odi, bude ti Rea dala gore malo, još mesa. Ali ona otrgne ovak malo mesa, znaš, ne puno. Ne daje se baš puno. Dok otrgne više, onda metne sebi u zube. Malo levo još. Odemo naši je to sve. Da. Sve to naši. Sad boš bacila malo. Bak ideš. Čak. A tako je skakam znači. Aha, Ajde ajde. ti lak. Neću. Lak. Mislim da je posto. Neće. Mama ne zna tako ti. Ja sam velika. Još jedan. Madi. Još jedan komad. Ima mama ove takve šljape na nogama, može ti da probaš, samo kako je udobno. Evo, ja bih sad prebacio. Pa dobro, ne sad odmah dok sjedneš. Pa jer onda se vidi kakav je palac mali. Mali Mali palac. Mali pali ovo. Nije baš mali. Još jedan. Ovo su inače Martinine, ja sam si kupila 41.